Odbornici Skupštine opštine Ćuprija doneli su odluku o budžetu opštine za 2020. godinu. Ćuprija je odavno prestala da bude tunel na Velikoj Moravi, već iz godine u godinu postaje perspektivna opština sa jasnom vizijom svog napretka. Naš cilj je povećanje broja stanovnika. Budžet koji je danas pred vama je razvojni i realan, rekao je odbornicima predsednik opštine Ninoslav Erić. Što je vrlo važno za sve vas jeste činjenica da smo ove godine napravili rekordno izvršenje budžeta i da ćemo do kraja godine sigurno doći do 950 miliona dinara. Za razliku od 2011. kada su prethodnici bili, kada je budžet bio nekih 450 miliona, mi smo skoro duplirali i više nego duplirali budžet opštine Ćuprija. To je samo rezultat apsolutnog rada lokalne samouprave i želje da koristim određena sredstva za interese naših sugrađana i nadam se da će sledeće izvršenje budžeta isto tako biti veće u odnosu na prethodno, ako kažem da smo nekih 30% budžet povećali i da ćemo imati intencije da i u sledećem budžetu imamo isto toliko povećanje, to znači da je ovaj budžet koji je pred vama realan. On je naglasio da će 2020. godine biti završeni započeti projekti, a tokom 2020. godine radit će se projektno-tehnička dokumentacija za niz drugih poslova važnih za razvoj opštine. Mi smo u budžetu predvideli velika sredstva za razliku od prošlih godina koje će doći iz drugih izvora, ne iz naših prihoda, već iz izvora sa republičkog nivoa. Imamo velika obećanja, to jest postignute dogovore koje smo postigli i sa kabinetom predsednice vlade i sa kabinetom predsednika Aleksandra Vučića. U suštini mislim da ćemo ove godine imati možda i veći broj rebalansa baš iz tog razloga, zato što smo mi jedina opština koja ima spremne projekte za rekonstrukciju vodovoda i izgradnju vodovoda i za izgradnju kanalizacione mreže. Tokom ove godine najveći posao biće zamena vodovodne i kanalizacione mreže sa rekonstrukcijom trotoara i ulica. Projekat je urađen, a finansijski će biti podržan od Republike. Aleksandar Vučić, naš predsednik, je rekao da će velika sredstva biti, i to je rekao krajem ove godine, da će velika sredstva država opredeliti za te namene, a mi smo možda i jedina opština koja apsolutno ima spremno sve da možemo da koristimo ta sredstva. Šta je to sve? To je prvo generalni projekat za vodosnabdevanje koje smo radili i završili, naravno i generalni projekat za otpadne vode i atmosferske vode. Sa ta dva generalna projekta došli smo do tačnih smernica kako treba da izgleda i vodovodna mreža i kanalizacija mreža u našim selima i šta trebamo to da uradimo i u našem gradu da to poboljšamo. Znamo da je vodovod velika i rak rana naše Ćuprije, svako je pričao da će nešto da uradi. Ono što ja mogu sada vam kažem da smo projekat za merna mesta završili, trenutno je na lokacijskim uslovima je projekat za rekonstrukciju vodovodne mreže i to je prva faza koja neće da se vidi sada u budžetu, a koju ćemo krenuti, nadam se, posle nove godine, to je rekonstrukcija vodovodne mreže u gradu. Vrednost tog projekta je u prvoj fazi 3 miliona eura i sa ovom rekonstrukcijom vodovodne mreže radit ćemo i na tome da radimo i rehabilitaciju tih puteva ili tih trotoara. I u ovom budžetu najviše sredstava odvojeno je za pripremu dokumentacije i izradu projekata. U budžetu možete i da vidite da smo predvidjeli velika sredstva za projektno-tehničku dokumentaciju za izgradnju kanalizacione i vodovodne mreže u svim selima. Želimo da imamo sve te projekte. Nakon generalnog projekta
za odvodnjavanje i generalnog projekta za vodosnabdevanje. Utvrdili smo da nakon toga uradimo i projektno-tehničku dokumentaciju i budemo apsolutno spremni da u sledeće 4 godine, možda će to da potrebi malo duže, ali da krenemo da radimo i da sva naša sela dobiju i vodu i kanalizaciju i da jednom završimo sa tim problemom. Predsednik Kerić je posebno istakao odličnu saradnju rukovodstva lokalne samouprave sa kabinetima predsednika i premijerke te resornim ministarstvima. Ono što se vidi u budžetu i što smo ove godine opet predvideli, to je nastavak nekih projekata koje trebamo da završimo u ovoj godini. Od novih projekata to je izgradnja kapele u Ćupri. Vrednost ove investicije je velika, nakon projektno-tehničke dokumentacije mi smo smatrali da to teško možemo sami da finansiramo i mi smo aplicirali u Ministarstvo za lokalnu samoupravu, gde sam se juče i video sa ministrom, to jest prekjuče sa ministrom Ružićem, i mislim da smo tu negde u vrhu što se tiče te projektno-tehničke dokumentacije i da će Ministarstvo za lokalnu samoupravu finansirati ovu izgradnju. Takođe, dugo smo pričali o problemu sa prihvatilištom za pse. Uradili smo projektno-tehničku dokumentaciju i ove godine ćemo to da izgradimo. Takođe, 2020. godine konačno će biti završeno asfaltiranje puta Isakovo-Virine, rekao je Erić. Put Virine-Isakovo kreće već početkom sledeće godine, moći ćemo da realizujemo to i da zatvorimo priču koja je dugo bila između svih vlasti koji su bili u Ćupri. Oni su obećavali taj put, a ovde ćemo da stavimo tačku i taj put Virine-Isakovo biće završen. Predsednik je istakao da će u prvom tromesečju biti otvorena i fabrika turske kompanije FK Automotive, kao i da se očekuje početak rada fabrike za proizvodnju čarapa, koju realizuje Eurofiber. Sve hale bivše mladosti biće u pogonu. Domaća firma Gomex je zakupila parcelu površine preko 3 hektara za izgradnju svog distributivnog centra, rekao je predsednik Erić. Nastavljamo sa trendom vezanim za našu industrijsku zonu. Kao što znate, danas smo i dobili i potvrdu da je Gomex kupio apsolutno celokupnu, isplatio je sve rate, tako da je faktički postao vlasnik 3,5 hektara. FK Automotive, danas smo prošli opet pored fabrike, u završnoj fazi spoljna rekonstrukcija i izrada, već su krenuli sa unutrašnjim radovima i očekuje se da i fabrika krene već tamo marta meseca, nadamo se, to je, ajde kažemo, neka kategorija da mi bi valili da to bude sutra, ali otprilike negde u martu mesecu da možemo i da otvorimo novu fabriku. Impozantna je fabrika, volio bi da svi odbornici prođu pored naše industrijske zone i vide kako to izgleda. Tako da ćemo izraditi jednu trafostanicu u staroj toj našoj industrijskoj zoni, kako je zovemo, a naravno možete i da vidite da smo predvideli neka sredstva za izgradnju već početkom sledeće godine. Radit ćemo na projektno-tehničkoj dokumentaciji za industrijsku zonu Dobričevo, da uradimo komunalno infrastrukturno opremanje te industrijske zone, i ono čime možemo stvarno da se podičimo, to je da imamo jedno od najvećih industrijskih zona u centralnoj Srbiji, i to je velika šansa za naš razvoj. Do pre nekoliko godina niko nas i ni za šta nije pitao, niti video, a sada se Ćuprija visoko kotira u republičkim strukturama. To je isključivo zbog našeg rada i posvećenosti, rekao je Erić. Radimo svakodnevno sa kabinetom predsednika i negde je naš dogovor da čekamo velikog investitora, i za nas je tu vrlo bitno da dođe veliki investitor. Ako dođe veliki investitor, onda nemamo bojaznosti da će ekonomski i privredni razvoj naše lokalne samouprave biti takav da svi naši sugrađani budu zadovoljni, a pored toga i da povećamo broj stanovnika, što je negde naš neki krajnji cilj.
Očigledan primjer je svetsko atletsko prvenstvo u dvorani 2022. godine, za koje su prijavljene dve dvorane u Beogradu na kojoj će se održavati takmičenja i Ćupriska koja će služiti kao trening centar. Ono što mogu da kažem da smo u kabinetu predsjednika opštine primali dosta sugrađana i pisali smo sve njihove potrebe. Jedna od tih potreba je bila za podrška onih roditelja koji ne mogu da dobiju decu, tako da smo ove godine opredelili 2,5 miliona kako bismo podstakli van telesnu oplodnju i svu onu pomoć koja je neophodna za naše sugrađane koji ne mogu da dobiju decu. Na izlaganje predsjednika Erića reagovao je Marko Simić, odbornik grupe građana Ravanica, koji je istakao da je budžet politički i nerealan, odnosno da je, kako je naglasio, bunar lepih želja. Budžet opštine Ćuprija, odbornici Skupštine opštine, usvojili su većinom glasova.